Noća sam slanjao plavog slona od 2000 tona i 200 miliona dolara u kešu i belom sešu sebi i Madonu u staklenom kondomu i... Džeja kako svira pesmu Mira i 303 jebote niko me ne voli. Reši. Pravo svoji folira, istima me doziva, svake noći kumira, predoziran zbog nje. Stavo svoji folira, istima me doziva, svake noći kumira, predoziran zbog nje. Ćao ljudi, gledam, znači dolar GG momenti, smajem se, Leo. Vrati nam se, nedostaješ. Ako nećeš da se vratiš, bar dođi reći s Bogom. Otišao si, nisi rekao s Bogom. Baš sam se smejao meni kad si ti pravio videe. Tako da, ljudi moji! Pročisti grlo. Dobrodošli u ovaj novi item show. Podržite ga lajkom, subscribe-om. Ako ne podržite ovaj video lajk, subscribe-om, imat ćete 10 godina nesreće, znači nećete, znači kraj. Šta da vam kažem? Tuga. Ljudi mi se javljaju na Instagram, na Facebook, na livestream, kažu dolare, nisi propo. Dolare, propo YouTube. Rekao, ne, seriju da je propo. Okej, okay. Propo YouTube, a propo sam ja, ali sa subscribe-ovima, ne sa parama, samo da se zna. Ko hoće pare, može da dobije. Ali, prvo da kupi nešto. Šta hoću da kažem? Dolaze mi ljudi, memberi, dva membera, tri. Ljudi ostali mi dođu i kažu mi, dolare, dolare, baci ga. Dolare, dolare... Moje mami se sviđaš, dolare, i tako to. No, šta je problem? Problem je da se ljudima unsuba sa kanala. Tako da ako slučajno letite na video i niste subscribe-ani, vi odma otiđite na sve fake naloge što imate, kao što je Spalato rekao, i subscribe-ajte se dolaru za free account. Znači, svi se subscribe-ajte dolaru za free account. Tako da... Uradite to, a sad ulazimo u item, shop review, kako bi otkinuo buraž, uzeo bi ove metke i sasnuo bi sve u svaku rupu. Ima jebački pogled, fazon, ako gleda i kao te gleda, i kad te pogleda muškarac pomisli, ona hoće da je jebem, a možda i neće. Možda hoće samo da ti jebik je mnogo opasno izgleda čim je prekrsti na ruke. Ništa priča, samo seks. Ok, idemo dalje, Red Knight je tu, hvala puno mom bratu iz mog grada koji im je gifta ovaj skin za 2000 V-Bucksa, ja sam ga častio sa 50 evra kad budem dobio platu. Tako da, svi koristite sako dola GG ako ne koristite i nemojte da slušate gluposti ove ovde što priča Epic Games i bilo ko drugi. Ako kupite nešto u item shopu sa mojim sakodom, dolar GG, dobijete od mene poklon. Ako nećete koristiti sako dolar GG, ko vas jebe. A vi ostali neka uzmu sve suportere, jer njima su više pare potrebne nego meni. Evo, kao što vidite, malo drogi ispalo za malo da se pokaže. Kao što vidite, ja sam pun keša, imam pare. Ne znam što se desilo s ovih 20 dinara. Dobio sam ih u otpadu, nosio sam gvožđe. Nosio sam gvožđe da prodam i nešto su sve nešto šarene, možete vidjeti ovdje nešto sve. Ne znam što su ti ljudi radili sa ovim parama tamo na otpadu, ali krvavo su ih zaradili. Baš su ih krvavo zaradili, jebate led. Krv su dali da zarade i onda jebi ga. Idemo u item shop review. Svaki item shop review mora da traje 8 minuta i nagledat ćete se na mojim videima jedno 500 reklama, zato što dolar... Kao dolar, ne bi bio dolar da nije dolar, da se zove dolar, ja kao dolar. Sa 200 pregleda, braći moja, zaradim 5 dolara. Tako da, ide gas, sada svaki dan po 3, 10 videa, 10 puta 5, znači 300 evra svaki dan ja zaradim od YouTube-a. Neko je pitao koliko zaradim, pa onako, ima se malo nešto. Izbaciš video 200 pregleda, uključiš tamo nešto i onda zaradiš od 200 pregleda 2 dolara i drugi video 2 dolara. Da ne pričam onom video od 600 pregleda što sam rešio Spalata drama, pogledajte da je Spalato ekspozan, tu sam zaradio ne
neverovatnih dolar, nisam dolar, zaradio sam 7 dolara za 600 pregleda. Ljudi moji, tako da svi idite tamo na taj video i gledajte ga jedno 10 puta da dobijemo preglede i da dobijemo reklame da vam iskaču, ali nemojte da ih preskačete, nego ih pogledajte do kraja, jer uvek na tim reklamama možete pronaći nešto, kao što sam ja pronašao novu igricu Warships, što sam igrao na streamu, igraću dalje, mnogo mi se sviđa i u 10 gameova pobedio sam 7 puta. A omiljeni broj mi je 13, ne znam zašto, ali baš ga često vidim, broj 13, broj 13, broj 13, broj 13. Broj 8 mi je bio omiljeni pre, dobro, nije bitno sad to, sad idemo u item shop, imamo ovu ovdje ribu, kao da je s Marsa došli, ima jebozonu facu, znači otkino bi je, i prstima i svime što imam, kakve kukove ima, i nini, ima ove vibratore, vidite ovdje da vibriraju. Čak ima i struje u njih. Za dupli satisfaction. Ok, imam ovog glidera, ovo, dobro je. Ovo kupite obavezno sa kodom $GG. Zaboravite da snimite video kada kupite s mojim kodom nešto, dobijete taj gift. Imate Infinity, ono, droga mu pojela glavo, ono, umjesto mozga, sada sve što ima je kamen. Ima grumen. Pasta. Da je moja kartica. S ovom karticom, ljudi moji, jebate šta je obelo. Jebate led. Neko će pomisli se drogiram u pičku mate. Malo. Mora tako, jer nema vode da je obrišemo. E sad, ova kartica je zaradila na sebi 10 evra. Tako, svaki put kad imate ovaj karticu, vi poližite i obrišite i one skuplje 10 evra. No, imamo ovaj glider, imamo ovaj ovdje, baš je dobar. Pikex je bruka. Noće sam slanjao plavog slona od 2000 tona i 200 miliona dolara u kešu i belom sešu sebi i Madonu u staklenom kondomu i... Džeja kako svira, pesmu mira i 303 jebote, niko me ne voli. Reši. Dobro ova kartica jebote. Ko je shvatio razumet se, ko nije shvatio neće razumeti, jer je glup. I treba mu godine iskustva kao ovaj debeljko da pojede svu decu ovog sveta i bude debel ako što bude debel. Ima smajlije ovde i ljubav, to je fake sve, sve laž, sve laž. Vidite, on je lopov, krade dijamante, pička mu materina. Ima zvezd isto kao ja ovde tetovažu, ne znam gdje imam tetovažu, ili ja imam tetovažu. Pa imam tu negdje, ne, imam tu tetovažu, ne, ne smete da vidite moju tetovažu. Ne znam, jel vi vidite ovaj Fortnite buđavi jebem ti shop item review, jel se vidi ovo govno ovdje u pozadini, vidi se dobro. Idemo dalje, imate ovo ovdje. Ovo fazno kao, nešto se čuje sranje, ovo iskine bruka, kupite ga odmah. Kiftajte ga meni ako želite da vam dam 2000 dinara. Ozbiljan sam. Wow, kako dobar skin, brate. Plaši me, baš je strašan skin. A u da vam pričam šta sam sanjao. Evo ga, Lada iz Rusije. Russian Mafia, my friends. My comrade. Russian Mafia. Russian Mafia. Lada. Wow. Rusi platili za skin. Kao, boli me kurac kako izgleda. Samo turi da piše Lada, ono. Razumeš? Ruski. Dobro. Upišite samo Ruska mafija i onda dođe ti kontakt, ono, svi imaju neke Mercedese, a Nemačka pita koliko želite Mercedes u Ameriku, a kaže Donald Trump, pa čekaj da provjerim koliko treba. Ok, budite na vezi, imamo drugi poziv. Hello my friend, this is, do you know who this is? Oh yes, yes, this is Putin. Yes, this is Putin, of course. Me wrestling with bears when I was a kid. But I want to buy some Mercedes. Okay, Mr. Putin, how much Mercedes do you want?
Let me think. All of them. Dobar, dobra Nutella skin, Nutella. Strava, ovaj ovde glider je prebrutalan. Glider je prebrutalan. Ovaj je mount je dobar. Ali ne Red Knighta ne stoji mu. Znači propa, svet, idemo telefoni, bateriju. Udarit će solarna bomba. I onda više nećemo imati telefone. Haos će biti. Neće vas ni Red Knight spajsiti, ni Light Shun, ovaj ovde što ima ovaj skin, dobro izgleda i ovo ovde svašta nešto ima ga ovo. Bolje se čuje ja kad podignem nego ovo sranje. Imamo Revena, Reven Pula, baš je lep i opasan. Da, sanjao sam, strašan san. Sanjao sam da krešem bivšu ribu. I to ne jednu, nego dve od jednom, obe. Šalim se, nisam to sanjao, sanjao sam... Sad ću vam pokažem šta sam sanjao. Jebote led, nikad se ne plašim tih sranja, brate. Vidite ovo sranje ovde. Ove linije što vidite, inače se ne vide golim okom. To, samo preko kamere, to ne znam, ono, brate... puno se pušilo, ako me kontate. Ne znam, gled, stvarno, brate, šta je to? Wow, to je senka, brate. To je senka od svetla, jer tude je monta i onda tu malo ima onako i onda malo senka udari. Dobro, nije bitno koga boli kurac. U svakom slučaju, tu sam sanjao dva pauka. Strašno ružna pauka, braću. Baš sam ih se plašio, razmišljao sam kako da ih ubim, onda sam odlučio, ma ko ih jebe, nek žive. Bolje da budu živi nego ja tamo da ih napadnem i da ja umrem. Ne znam, sanjao sam to, sanjao sam 10 snova u jednom snovu. Svakog jednog sna sam se sećao u sljedećem snu kad sam sanjao, ali kad se probudio sad sam ih zaboravio. Zamisli to. Znači, sanješ jedan san i u tom snu, kako ulazim na vrata, gledam paukove, prolazi mi kroz glavu sve ono što sam sanjao, brate, pre toga. Ili posle toga, ne znam, redosled. I onda kad sam se probudio, kad sam da se setim tako, probudio sam se i rekao sam, ujebote kakav san i vrtilo mi se u glavi, to mi se ne dešava često baš, zvrtilo mi se u glavi i ono, i rekao šta se desilo brate, šta sam sanjao, pokušao sam da se setim, ali teško. Sviđa mi se kao, ovo mala zna da palim. Znači, ljudi, devojke, slušajte, nemojte nikad muškarcu da pokažete odmah dupe i sise i sve. Nego malo ovako, malo tu da on zamisli, aha, to je butina, a ovamo je nešto drugo. I ovamo je butina, kontate fazon. Nemojte se odjednem. Ovaj skin užasno sranje, brate. Neko ga pogodi, metkom eksplodira, koliko glup čovek. Vidi, ne može ga promašiti. Eto, vidi, u glavu su ga pogodili i ovdje on se i dalje tu nešto gubi. Ajde, beži. Jadan skin, strašno. I ovdje imate svašta što smo vidjeli u posljednjem šopu i neću gledati samo ovako. Pogledajte. Bacite pogled. 12 minuta snijem, to je to. Ima to da sam vam sve pokazao već. Ali ajde čisto na brzinu da pokažem svima koji nisu. Imate, znači, ovaj glider. Imate ovaj pickaxe. Imate ovo. Imate ovo. Čekaj. Imate, da, to ste sve vidjeli. Idemo dalje. Imate ovo. Imate ovo. I ovo, i ovo, i ovo, i ovaj auto, i ovaj vrep, i imate ovo. Bruk izgleda isto kao ono prošlo sranje što je bilo, samo što je ovo plamenito, a ono je vatreno. Ovo je isto dobar, nije loš, i njegov back bling je bruka, pickaxe bruka. Wow, plaše me taj zvuk. Imate ovo... letite, imate Daredevila, rekao sam vam za seriju Bruka, pogledajte i to, apsolutno je strava, a imate, ovo sranje ništa, to je govno, ovo isto govno, snap, hvala bratu na giftu i naravno Blade Crnac sa velikom palicom da rešava, razumete što vam kažem, njegov mač bi trebao da ima ovde da se otvori fazon. Wow, vampirina, jebe vam se majke, nećete vi više dolara da sisate. I to bi bilo to od ovog... ...šopa. Koristite svako dolar GG. Ako nećete da vas dolar napadne dok spavate i pojede vam noge. Ćao. Ljubim i ližem, naravno, ponekad grizem. Ćao. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira. Ja bio sam ti predigra, do cilja stres pa ne biraš.